je to, što si htio, tako? To je to. Dobro, dokle ćemo? Pa, do Vukovog spomenika. Do Vukovog spomenika? Opa. Dobrodošao u Keš taksi, jedini taksi na svijetu koji plaća tebi. Idemo do Vukovog spomenika, ja pitam, ti odgovaraš keš na ruke kada stignemo. Može? Dogovoren. To, okej. Okay. Ja se zovem Ivan, ti? Filip, dobrodošao. Ja znaš o čemu se radi, koliko treba da ti ponovim? Znam, pa mislim, ako je potrebno, inače ja sam upoznat vrlo. Dobro. Znaš o greškama sve? Greška, pa da, treća greška napolje. Napolje, dobro, dvije vrste pomoći. Tako je, telefonom i provoznici. Svaki čast, majstere. Budem išao na odmor. U septembru možda me zameniš par dana, važi? Odlično, odlično, dobra pomoć. Dobro. Idemo, prvo pitanje za tebe. Iz koje zemlje je pop zvezda Kylie Minogue? Kylie Minogue je iz Australije. Iz Australije je tačan odgovor, 1000 dinara za tebe. Voliš Kylie? Pa recimo pesmu dve, ali nisam neki fan. Ne, pitam te, voliš Kylie? Kylie? Pa dobro, što da ne. Okej, jel da? Skroz. Bolje ona nego pesma? U svakom slučaju. Dobro. Ajmo, stari, ali... E, nemoj da vređaš, čuješ. Pa dobro. Idemo dalje, možda. Ništa namjerno. Možemo. Pešački prelaz se zove po jednoj životinji. Koja je to životinja? To je, znači, crno-bela, iako nema omiljena boja, ali to je zebra. Zebra, tačno odgovor još 1000 dinara. Koja je tvoja omiljena boja? Pa, crveno-bela, recimo, neka bude. Idemo dalje, treće pitanje za tebe. Ako je prečnik kruga 2 metra, koliki je poluprečnik? Prečnik se stoji od dva poluprečnika, tako da mu to dođe 1 metar. 1 metar je tačan odgovor, još 1000 dinara. Dve, to je 3, ili tako? To je 3, da. Dobro, zvezda, šajmo na poslednje, četvrto pitanje iz prve runde za tebe. Ko peva pesmu koja počinje stihovima "Poći ću u šume da je opet tražim"? Aha. Pesmu peva Zdravko Čolić. Pesmu peva Zdravko Čolić, to je tačan odgovor, još 1000 dinara. Mislim da je u pitanju 75. godina, kada sam se, na primjer, ja rodio. Album se zove Ti i ja. Eto. Možda bi mogao da nam otpevaš. Pa, taj prvi deo je vrlo specifičan. Ovaj, to ćemo da ostavimo za Zdravka, refren, na primjer. Zvao sam je Emily, da nije sam, ko u svoju šladom. Zbog nje, kažem ti, ne ja. Nje, pa, dobro, ti si malo bolje poznatiji, ovaj, ali... Dobro da ja sam ta generacija. Jeste, ti si Balašević, slušao sam te negdje neko emisiju. Jeste, i Riblju čoru najviše, ti kažem, svega toga. Eto. Dobro, kraj prve runde, 4000 dinara za tebe, dobar je trenutak da nam kažeš nešto o sebi, ko si, šta si, čime se baviš. Ja sam, eto, Filip, kao što znate, živim tu u centru Dorča, da kažem. Student sam pravnog fakulteta. Koja godina? Druga godina. Dobro, lepo. Ovaj, šta znam, relativno uspešan student, mislim, ako mene neko pita, uspešan. Dobro. Ovaj, tako da... Ako mi... neko pita tvoje roditelje, na primjer? I takođe. Takođe. Ovaj, s obzirom da sam, bitno mi je Čalet ovo predanje, da sam da opravdam njegove očekivanja i... Dobro, Čale je pravnik, advokat. Čale je pravnik, advokat. Poznat ili... Pa sad manje poznat javnosti, ali... Ali u tim krugovima dobro poznat. Što da ne, pa da. Nešto opako dobro za tebe, Jafo Litenke. Hvala. Hoćeš, možeš odmah da jedeš, ako nećeš, ne moraš. Ne mogu, evo, ostavit ću za posle. Vuli, ostavi za posle. Dobre, kako ti je pao šećer, ako ti treba energije, osjećaj se dovoljno slobodnim da, ovaj, da to uzmiš. Bez brinke. Čeka nas druga runda u kojoj imamo 4 pitanja takođe, ali svaki tačan odgovor donosi 3000 dinara, zato što su pitanja malo teža. Ti imaš dve vrste pomoći, kao što znaš, ako negde zapne, iskoristi ih. Spreman? Spreman. Iz kog grada je engleski klub Aston Villa? Aston Villa mu dođe iz, ako se ne varam, Birminghama. To će biti moj konačan odgovor. To je tačan odgovor, još 3000 dinara, 4-7. 7 puta su bili šampioni engleske. Eto, to nisam. A znaš ti kad cigu uvote navijači Aston Villa? Ne. Poznata mi je. Kaže, je li cigu, za koga navijaš? Po za Aston Villa. Ajde, otpavi neku pesmu. Ona me je Aston Villa zbog vina me napustila. Da, već sam čuvao, sam zaboravio. 7000 lira za tebe, idemo dalje. Drugo pitanje iz druge runde. Paul Cézanne i Edgar Degas su čiji slikari? Misli se na državu. Državu, naravno, da. Pa, mislim da znam, ali po njihovim imenima, odnosno prezimenima, govore da se dolazi iz Francuske. Dobro, da li je to tvoj odgovor? Jeste. Francuska je tačan odgovor, još 3000 dinara, 10.000. Momče, ti si rešio da osvetlaš obraz svima mladima koji su učestvovali u Keš taksiju, koji ovi maturi pljuju kako mladi ništa ne znaju i
Pa dobro, ja se ne bih složio sa tim materima, ali eto. Ali pa dobro, znaš, bilo je raznih primjeraka. Pa jeste, jeste, jeste. Pa ako gledaš ovaj često, onda gledam, znaš gledam, šta mislim. Jeste, jeste, jeste bio. Pa eto, ali, trudim se šta ali gledam. Ali dobro, ne, ovo je super da ti kažem. Naročito mi je drago što si s pravnog fakulteta, da pokažeš kako ljudi koji studiraju prava i završe prava imaju širok spektar znanja. I visok nivo opšte kulture. Eto, taj. Idemo na treće pitanje iz druge runde. Ko je autor romana Idiot i Kockar? Samo trenutak. Mislim da znam, ali sigurno je bio uz pomoć prijatelja. Dobro, to koga ćeš? Telefonu. Koga bi ti zvao? Zvao bih mog druga Ninoslava. Ninoslava? Jeste. Evo, mi smo stigli do Vukovog spomenika. Staćemo ovdje i sad čekat ćemo da ti pozoveš svog druga, da se on javi i da dobijemo odgovor na to. Eto, odlično. Dakle, zovemo tvog druga Ninoslava, 30 sekundi od trenutka kada se on javi, da mu postaviš pitanje i da ti on da odgovor. Treba nam ime pisca koji je napisao dela Idiot i Kockar. Samo se javi. Nino, ti si? E, hvala ti, slušaj me, Cash Taxi-u sam. E, kaži mi samo ono, ne mogu setiti, to jest nisam siguran, ko je napisao Idiota i Kockara? Pa to sam i mislio, ali eto, rekao ajde da se ne blamiram previše na TV-u, pa eto. Ajde, hvala ti. Zdravo. Šta kaže Nino? Pa Nino potvrdio ono što sam mislio, ali eto, da ne bude da nisam, to je Dostojevski. Dostojevski, tačan odgovor, još 3000, 13000, to je to. To je to. Mnogo mi je drago što se upoznao. I meni također, šta da kažem, hvala. Igra i opet Cash Taxi, kada ga negde budeš. Hvala, u svakom slučaju. Opa. Ajde. Vidimo se. Ćao. Ćao. Ćao.